Ne mogu opisati koliko sam ja uzbuđena i koliko sam prvo počastvena što sam deo ovako velikog projekta i što sam odabrana na neki način, tako da meni jedino što preostaje da se jako dobro pripremim za tih mojih 5 minuta i da se prikažem u najboljem mogućem svetlu i da to bude ne samo moj mali trijumf pred publikom, već i pred samom sobom. Pobeđujem sebe u principu tako što se borim protiv svojih najvećih strahova, sem aviona. Jedan od mojih najvećih strahova jeste scena. Tako da ja u principu svaki moj nastup je neka moja mala pobeda, ovo će biti najveća. Želim samo da sve ono što sam radila ranije, a 20 godina rade iza mene, muzičkog i ovo što sam radila u najnovije vreme stavim u moderno ruho. To znači da ćemo one pesme koje znamo čuti potpuno drugačije i moderno.